mislim, ja sam mentalno lenj, brate, ono. Znaš, ponekad ja na silu, brate, odradim nešto. Ne na silu kao da ne želim. Želim nešto, ali mislim se, ja mrzim je. Tipa, najprostiji primjer. Sedim, mrzim je da uzem, da ostanem da pijem čašu vode i mrzim je. Ali dešava se poremno istripujem, što ne bi ustao, brate. Šta, i ustanem odmah, brate, čim pomislim i odem. I shvatim da stvari nije bio nikakav problem što sam otišao. Znaš, ali ponekad mi baš ono kao... Kao, ma jok, mogu i bez toga, kao ono. Mrzim mi da odem da pišem, ono. Znači, u principu mogu da se pokrenem, ali kažem ti, ja mislim da ne znam nije šta, ono. Malo, brate, ono. E, riknula, brate, i riknjava jedan put godišnje, ono. Dovedemo ovog sranje, razumeš, koji popravi to. I onda posle nekog vremena opet rikne. I tako mi jedan put godišnje, brate, popravljamo čas, pa će... U naredna 2, 3, 4, 5 dana da se odšljaka nešto. Pa dobro, s obzirom da sam samo skijavam, okej, okay, sam daš porazio, ima svoju gajbu, ćale, sa celije, razumeš, hazam. Tako da je okej. Okay. Internet još nisam, ove, nekako me ne interesuje previše. Muzika, filmove, igrice, radim ono za početak Word i Excel fazom vežbam, ovaj Excel vežbam da, ovaj, znaš kao, da bi mogu kažem, znam da radim u računaru, mogu lakše nađem posao fazom. I ovaj, i tako to je, vrate, ono, kažete, glavno preko dana taj kom. I uveče napad. Kući na spavanje i se prada napad. Taj fazom. Imam veliku grižu savesti, brate, što već imam 26 godina, a, brate, znači, ne donosim nikakvu kintu u kuću. Ovaj, ćale, znaš, ono, daje mesečno nešto, od Kevi uzimam ono sitno 100 dinara za prevoz, fazon, da kupim jedno pivce, razumeš taj fazon. Kad bi imao, znaš, to neko platu 15-20 hiljada, mene bi bilo skroz druga priča. Ne bi više ni blejao, imao bi, znaš, ono, ne znam, dođem, ostavim kući Kevi pare, brate, i ćao, otišao sam. Da meni, brate, savjest bude mirna, ja posle mogu sa ostalo pola moje plate, brate, da blejim bez da mi grize savjest. Ovako mene, brate, je loše ono što blejim i trudim se, brate, da izmislim nešto korisno, da uradim, a opet mi mrzi. Mrzi mi i da blejim, mrzi mi i da, ne, i da radim nešto. I onda za jedan, razumeš, onako, razbi brig, odigram ovaj Spider. Znaš, ono, redovno svaki dan ovo po jedno, dve, čisto onako da bi... Znaš, na trucima kad ne znaš šta ćeš, smisliš šta ćeš dalje. Pa ne razmislim, razumeš, nego opustim se i samo mi igrica u glavi. Mislim, karte u glavi, razumeš, i ne razmišljam, ali... Nemam pojma. Razumeš, ono, teško je razmišljati. A mora se. Pa imam, brate, u principu gomilu planova, razumeš, ono, sad... Ono što mi onako materijalno fazon, razumeš kontom da ću za par meseci provaliti kom. Toliko da mogu da se, znaš, kad se javljam negdje na posao, se predstavim kao da znam da radim računar. Učim Word, Excel fazon, Office, ono paket. Tako neki zajbanci, razumeš, znam engleski, kupit ću štampač, već ću, znaš, da radim nešto, ono, za kintu. Znači to što se tiče kinte, da naradim nešto s računarima, sa engleski jezikom, da ljudima prevodim, da štampam, kucam tekstove, tu neka kinta. To je meni okej, šljaka, ne svaki dan isto, od 8 do 4 nešto. To ubija, brate, to ubija ljude, čovječe, ono, kad je svaki dan isto, mislim, i mene ubija, brate. To je to, znaš, mislim, to kao i mrzim je, znaš, to je ono kao imaš ideju, brate, šta je, šta hoćeš, ali nešto te koči, brate, da odradiš to, ono. Mislim, ima u filozofskom rečniku, piše, brate, abolija. Bolestan nedostatak volje, ono. Znaš, postoji želja, ideje, brate, ali ne dolazi do izvršenja. Meni nije dosadno, u principu, i da sedim, brate, i... Znaš, da sedim i ništa da ne radim, da čitam knjigu, da nešto piskaram, brate, meni je okej, okay, nije mi dosadno. Ali me, brate, nervira taj nedostatak, brate, volje, akcije, energije, da, znaš, odrađujem. Nije bitno da li će doneti kintu, nego da ja budem ispunjen, brate, da se, ono, krećem, da... Mislim i da zaradim neku kintu. Pa poslednje, brate, na čemu sam sarađivao, pare, bilo toliko davno da ja ne mogu setiti. Uf.
Jebote, zapeklo si me, brate, stvarno ne mogu se sjetiti. 97. Ti sam poljoprivredni. Batalio ga posle godinu dana, jer mi bilo, bez veze, nije mi nešto interesovalo, par matematika, hemije silne, s tim, nisam tada, nije mi se sviđalo, razumiješ, Batalio, upisao filološki sledeće godine, 98. Studirao kao, dve i po godine. I onda radiš tako neka pauza, razumiješ, pa se umeđu vremenu ismorio i 2002. 2002. brate, u junu sam završio, te godine, taj rad, najduži posao koji sam imao u nekom restoranu. Ne mogu da se kezim na silu, brate, kao, pa ne mogu na silu, ne volim na silu da, da fake nešto, da sad se ja trudim da zadovoljim druge, brate, znaš, mislim, taj faza, mrzi me, trudio, razumeš, često sam radio tako nešto na silu i smaralo me, brate, da radim. I onda su izvalili, brate, da nisam u tom fazonu i čuštili mu u kuhinju, kao, i to je u stvari ispalo do jaja, ali mi u kuhinju ništa nismo radili, mi smo blejali, mislim, ja smo radili, ja sam gledao i kako prave hranu, pomagao im nešto, ali, znaš, bili smo opušteni, ovi gore smo morali non-stop da rade, Mac fazon. Američki fazon, naš, iz McDonald's. Mi, brate, blejimo se, jebavamo se, razumiješ. I tako, onda me smorilo, to da otkaz. Ne znam, radio sam tipa, bacujem u poštovski sanduče, Ali smorim posao, brate, komšije te napušavaju, šta tu praviš, džubre, pozvoniš ljudima na interfon, pa te cimaju, pa de baš mene, bla, bla, ja. Vučeš 5000 komada, ko mental. Fizikalija tipa, teglio pivske gajbe, znaš, ceo dan, jedan, ceo dan, I ako sam uradio nešto, to je bilo nešto kratko, znaš, nešto da je kratko trajalo. Da, evo, poslednje što sam je u Cvjeti Zuzorić na mesto stolice, to se dešavalo jedan put nedeljno i to sam odradio par puta za neku sitnu kintu, 200 dinara fazan. Dođem, poslušam neke stolice, osluša se koncert, sat vremena neka klasična muzika i posle toga rasklopim stolice i to je 200 dinara. Mala kinta, smoreno jedan put nedeljno, a i prestali su da me cimaju nešto, tako da to je bilo poslednje. Sad sam se setio, inače, to je bilo pre, pa prošlog leta. Pa, brate, znaš, ne priča nekenja, ali zna situaciju, brate, Srbija je kao da je, znaš, mislim, mogu, brate, da nađem uvijek posao u nekom kafiću, ali ja, oni neće biti zadovoljni sa mnom, brate, ja ću sigurno biti, znaš, dođem ujutru, ne smoren, ali, brate, čutljiv, razumeš, i u standu i radio bi posao ovako, znaš, oni žele se razdragali, čile ljude, brate. Evo. Kao imam vremena za sve što ja želim, ali, brate, opet i ne radim sve te stvari koje želim, razumeš, tako da, ne znam, u principu može blejanje dobro da se iskoristi, ali ja ga ne koristim dobro. Možda ga i koristim, brate, ali nisam siguran. Ali, We were somewhere around Barstow, on the edge of the desert, when the drugs began to take hold. I remember saying something like, I feel a little lightheaded. Maybe you should drive. Suddenly, there was a terrible roar all around us, and the sky was full of what looked like huge bats, all swooping and screeching and diving around the car. And a voice was screaming, Holy Jesus, where are these goddamn animals? Drvo života sam kupio ispred doma sindikata na sajmu cveća neko ili tako nešto. Pre par godina, 5, 6 ili tako nešto, za 25 dinara. A fikus mi je tetka dala pelcer i sad je veći nego njen fikus. Brat, izlomilo se i jebote, znači, da kad bi ti pokazao, vidiš ovi dedo? Ovi su ovi dola. Aha. On je šupit, zvučiš prst ispod zemlje i u njega prst, razumeš. Mogu da štekujem svašta. Razumeš,
Ovo je šuplje i to je riknulo i ovo je novi deo koji rasti, koji se ovako iskrivio, razumiješ, iskroz je nebulozan, ono. I to mi treba neki stručnik da ga pitam šta da radim s tim. Polomim, odlomim, presadim, zasadim nešto. Skroz je krivuda, ne znam šta da mu radim. Vegetiram, ono. Blame, razumeš, ono, neko me časti pivom, znaš, čisto da bi, eto, nešto radio dok sediš na polju. Znaš, ono, kad ti za prevoz iscijam se kod nekoga i kod nekoga blame. Obično drugi ljudi finansiraju, ono, šta je, znam, šta je već potrebno, hrana, piće ili tako nešto. Bi razumeš, ono, tu sam, eto. Klošarski fazan, razumeš, ono, redko sam se, redko ubacujem kintu u bilo koju akciju, ali, ono, Banci Inteza, štednja na sigurnoj strani. Obožavam ukus somborske fete. Somborska feta, tako neodoljiv ukus da vas ostavlja bez reči. Šta radiš, komšija? Ne znam, krizu. Samo ladno, Pils Plus. Ispuni svaki novi dan malim zadovoljstvima i vidjet ćeš da ona mogu da te pokrenu i probude emocije u tebi. Vidjet ćeš da svojim osmehom možeš da promjeniš svijet oko sebe. Nestle sladoledi, moj magični svijet. Šta radite to? Zezamo krizu. Samo ladno, Pils Plus. Pet novi kuba, štednjom se žiri, jedna traži sedi žuota, će ih četiri. Vaša sigurna perspektiva, Raiffeisen Banka, je na kraju. Da biste se osjećali udobno, bez obzira na to što nosite, bez obzira na svoje raspoloženje, otkrite nove Carefree Plexi Form uloške. Savršeno prijanjaju na svaki donji veš, pružajući osjećaj mekoće pamuka za još veću udobnost. Novi Carefree Flexi Form. Carefree žene žive u svežiji na svijetu. U Banci Inteza. Štednja na sigurnoj strani. Pa, vrate, sa desetak tu krug, kod desetak ljudi, ja slabo zovem, vrate, njih, uglavnom oni mene, znaš, ono, mislim, zovem i ja, vrate, nego uglavnom mene cimaju fazano, ajde, pomeri se mrcinu, izađi, šta ovo, ono, blejiš, nemoj stako lenj, dođi, istimaj se, ajde, nešto, akcije, vrate, znaš, i onda uspiju da me nagovore, znaš, ono. Jebi ga, vrate, oni, mislim, nije kao sad da su oni nešto puni par, brate, ali ja otprilike najmanje od njih imam, brate, onda ne volim da se cijem bez kinte, ono, bilo šta, znaš, uvijek je potrebno za cirku i tako to, ono, zezanje. Razumiš, tako da, brate, kad imam kinte, okej, okay, sam uvijek raspoložen, ono, sve super. Ali ovako, ono... Ja sam naj, od svih, brate, ono, najmanje istiman čovjek, brate, najlenjiji. Naj, ovaj, me, brate, grize me, znaš, što, ono, evo ga. Teglaju se s pandurima, ono, to je jedina gotivna stvar kod njih, brate, ono, imaju muda za to i, znaš, ali ovo sve ostalo, brate, smaraju me i tako ne želim da imam nikakih kontakata sa njima, brate. Znači, da mi neko ponudi kartu, hoće diš na derbi. Brate, pa, jedino helikopter da me doveze direkt na stadion i, i da bude to ako krene frka da zapalim, razumeš, ono. Da sam opušteniji, da mi ne grize savjest, tripujem da bi kvalitetnije blejao. Radio bi, znaš, šta mi se radi ovako, nemam, brate, ono, znaš, ne mogu se opustiti, brate, frka mi je, znaš, non stop misliš na to kako bi trebalo da, ne znam, zaradiš neku kintu, radiš nešto korisno, pa onda uzmem, poperem sudove ili usisam gajbu, misleći da će to sad nešto da, ono, znaš, da izvuče ovaj utisak, jel, ili tako nešto. Ne znam, tu imam tu zdravstvenu knjižicu, ne znam ni kako Keva to overava, ni šta se tu radi. To mi Keva stalno overava na VMA. Ona radi na VMA i ona mi samo, ali ne koristi mi godinama, brate, već. Do 26. godine nešto može, ne znam šta, nisam skapirao neki sistem, fazom. I onda ću morati da se prijem na taj LDA biro, da bi dalje mogu da imam zdravstvenu knjižicu. Ali ne znam ni šta će mi, eto. To socijalno, to sigurno, nemam pojma ni šta je, ni kakav je moj status, brate.
40 evra. Zašto sam izašao? Zato što mi je gajba dosadilo i obično vreme izlazim i Keva će uskoro sa posla se vratiti. Znaš, izađem napolje, brate, i volim da se šetam. To mi je, eto, bar neki plus, volim se šetam i prelazim baš dosta. Ali opet ni to nije dovoljno, znaš, kad tu nema, znaš, još nekih akcija, još nekog kretanja. Ja sam u principu sportista, ono, razumeš duboko u sebi, ali se slabo cimam, znaš, ono, sa sportom. Pa, brate, cimam, još sam, brate, prošlog leta svaki drugi dan, malo te nijem te sa štakom, futbolska lopta i, znaš, ono, samo nas dvojica ponekad, brate, dodavanje, znaš, vezbranje, čista kondicija, uigravanje neko. Ali, znaš, navikli su te od malih nogu da razmišljaš, da nađeš, završiš školu, nađeš posao, da dobro zarađuješ, kod je najbitnija kinta, ono, mislim, jeste bitna, ali nije najbitnija šta. I onda razumeš, ono, stekneš takve navike, brate, da, eto, a u principu da se navigne na, brate, pustom ostrovu, razumeš, bilo bi mi do jaja, ono, morao bi da napravim sebi kućicu, nešto za oblačenje, nešto za klopu, obeđio bi baštu, i, brate, ne bi to skapirao kao blenje. Smeš, sedao bi na plaži, ali ne bi rekao blen, brate, nego, sedim, brate, razmišljam, otko znam, nije mi blenje, brate, ono, ali ovde šta ćeš, ovo sivo, brate, bedak, sve, gluposti, politika, i onda si totalno sjeban i razmišljaš onda non stop kao, a, kinta, posao, akcijenje neko, ono, razumeš, stavim ono, manje više standardna priča, ali sam ja, eto, malo ekstremniji.